Sharp Expert Method Feeder Runner, jedna fantastična mašinica, idealna za klasičan feeder i metod ribolov. Isporučuje se sa jednom metalnom špulom i sa jednom grafitnom i zanimljivo je, znači, što ima dve ručice, znači imate opciju da menjate, znači, dvostruku ili jednostruku ručicu. Znači, radiš o mašinici koja ima 5 plus 1 ležaj. Brzina prenosa je 5,2 prema 1. Znači, relativno je brza, relativno snažna. Posjeduje bait runner kočnicu. Kao što rekao, znači, idealna mašinica za klasičan i metod feeder ribolov, znači i u nekom srednjem cenovnom rangu, znači neka moja preporuka ne samo za početnike, već i za napredne ribolovce, a i za takmičare. Znači, ima mikro bait runner koji jako lepo radi, imajući u vidu cenovnu klasu mašinice.